Okej. Ej. Glavo ovdje, Ado, Nerko. Ne, ne, ne. 1984. 84. A to je možda neko se dolazi ovo zezo se malo s curom. Ooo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 
šta se desilo u ovoj šumi? Da, da. Šta je bila fora? Šta? Barajmo noću. Bravo. Sad čekamo noć i idemo da istražujem. Ja smijem. Kada ti si genije, evo ruke, znači ti traži. Daj, desno, desno. Krvava, niđe veze. Uvijek. Evo krvava i ova. Ej, Bože. Krvave ruke, niđe veze. Okej, okay, evo nas ovdje. Gledamo Pink Horror, a ovdje evo prebacujemo snimke, što smo, šta rade? Vako... Upati, evo vako će das. E, majice, braćo Gajić, majice su u prodaj, naravno, možete da ih naručiti na ovom Instagram profilu ili na ovom mailu. On je moj još jedan kupac, šalim se, nije kupio, već samo je poklonio, oh my god. Znaš. Naravno. Evo nas u podrumu, si išli u podrum od bunkera, pa evo, evo palca, crna palca. Inače, crna palca, imamo moju bejzbol palcu, brate, ova palčica, znači, brate, izudaram usput. Evo, struja, ej. Čekaj. Šta je majko vesela? Je. Napolje! Ajde da vam pokažem šta ću ja danas da imam. Imaću svoju palcu. Ništa specijalno. Okej, okay, to je to. Imaćemo onda... šta li ima braco? U džepu ima svoj nož kojim ću ja da... Imam svoje listice kojim ću da uhvatim nekog duha ako bude potrebno. Braco, duh se ne može hvatati listicama. Gdje to piše? Ahe. Usput mama se prepala kao da idemo u bunker vojni. Nije vezi. Tu je moja maska koju mi je poklonio fan u onom jednom videu, oh my god, oh, znaš ja sad ovako... Okrijeli malo bola, gledaj. Ja sad dođem ovako, znaš... E, ljašno ga ličiš, brate, ljašno, ko ne iz Watch Dogsa, brate, isto. Ukcaj Watch Dogsa, evo sad ukcaj, Watch Dogsa. Gledaj, šta ja mogu da uradim, glavu. Sad kad me ubije. Ovo ti je ko Falcon Knife u Counter, kad on ovako, ja. Znaš, kada ovako... Što ja nikad ne dobi, taj lož. Ja imao Falcon Scorched, aj nećemo o tome sad. Taj lož, 300 eura. 3 sata kasnije. Ne, ispade čips, ispade i palca i sve. Okej, okay, nakon pola sata, znači, ovo uopće nije krenulo dobro. Nemoj da psuješ u mojim videima. Nisam završio. Ne znam. Ne, nakon pola sata, znači, pokušavamo ovdje, usput pojeli smo ovdje čips, čitao, znači, zamislite koliko pokušavamo već dugo popraviti kameru. I konačno sam shvatili da je bio problem da ove morisi kartice, ja tako... Zbog stresa jedemo, tako da, evo sada je, znači, pogledajte koliko je sati, sad je, o bože, 21.14. Znači, otprilike tam ćemo da stignemo u 10 sati, vi mislite, vjerovatno sad će tu da bude ovak malo mrak, znaš ono, e pa ne. Tamo nema žive duše, tamo nije ljudska noga 30 godina kročila. Tamo nema ni rasvjete, nema ni puta, nema ništa i ovo je jako glupa ideja, ovo je bio tvoj plan, brate, i zbog tebe sad. Zbog tebe ja da patim ovdje, zbog tebe da patim. Patimo i zajedno. Zbog tebe ja da patim ovdje. Subscribeujte mi se na kanal zato što vidite koliko ja rizikujem i lajkujte mi današnji video zato što će biti jako opasan. Imam osjećaj, znači nije dobro počelo, znači kamera nam se ugasla. Ono, bukvalno ko nam nešto govori, ne mojte ići tamo, a mi ono oćemo. Ali mi idemo. Eto, gledajte to kad budala. Ko je budala? Ko je budala? Fazonu, ja mislim da je ovo toliko loša ideja da bukvalno nećemo izvući živu. E boj, dragane, kud reko, kud re... Jo. Hoćeš ti meni predlagati ideje, brate, ti lupio bez veze, ja prihvatim, ja sve prihvatam. Znači, u gradu ljudi, bukvalno ovdje, kuda se zatvori noć, ne vidiš ništa. Ne, ovo je još dobro, znači vidite naprijed, znači ja duga upalim, vidiš, još vidite, a zamisli, bukvalno će biti ovak, vidite tam kako je crno. E, tako će biti sad. Bukvalno, brate, sve nije slučaj da baš nešto se desi neki incident, nešto se čuo. Ma kakav incident, ima palca, imam, ponio sam nož i ti imaš nož u fazonu. Ako nas napadne neki jelen ili neka divlja svinja... Ja da se napadne, si normalan čovječ. Medvjed, zavis i ugaziš onu kljus, ono, za medvjeda, ono... Gledajte kako se mi ja brzina, gledaj ovo. Op! To je razlog što je braco treći put iz prve položio. Evo opet, Ne, ma da boj, ja sjedim malo. Jesi ti misliš da nešto šušne neki čudan zvuk? Ja šušne nešto, ja uđem u kola, povratim i umrem. Kakav bol, ne mogu čovjek mi pričko uvjeru, ja bi letio, brate. Strašna je stvar to što se ova šuma i ovo sve nalazi jako blizu rijeke Drine i što su te šume tu i tamo nema mnogo ljudi. Tako, ovo ležeći pak.
kako se zove, i tu nema mnogo ljudi i to je savršeno za sve vrste životinja. Ja mislim da... Otprilike, do najbliže neke kuće ima 2 km sigurno. Bukvalno, 2 km do onog mjesta. Znači, mi smo još u kućama, ali do tamo ima! Bukvalno ide ljiva put, ljiva, to je to što radi. Ovo će biti jako zabavno. Joj, daj da izvučemo sam živu glavu, treba se Bože, pa se naučit ću matematiku. Okej, evo nas... Brzo da kašliš! Okej, evo nas ovdje polako počinjemo da pristižemo do ove zadnje kuće i mi idemo u ovaj mrak. Znači, meni se noge odrezale. Ovo nije nikako dobra ideja i subscribe-ujte se na moj kanal. Šta mi ćeš, brate, izlazi da je Jack iz SL Teamla s lopatom? Niđe, veze, nemoj Jacka, nemoj sad tu baksuzirat, bude nam neko izađe nas pokolje. Upalat ću ovdje. Joj, majko, gledaj kako je ko groblja! Joj! Pa se, e, to, ovdje s puta. Či? Je li ovo? Jest. Joj! E, kukila, majke obojici! Hoćeš ti po mraku, eto ti sad. Joj, eto ti sad. Joj. E, hoćeš ti sa mnom da se igraš, nije. Viš da sam lud, viš da sam nenormalan. Da, majka govori, uči. Brate, e, na ovog te objasnite, noge mi, brate. Ma, umri, šta ću ti ja sad, što si dolazio? Ovo je toliko retardirano da sramota me da ovo postavim na internet. Zavisi, zaglavimo se ovdje. De? Znači se upadne auto negdje, niđe, veze, bože. Uključaj ti vrata, su četvrno vrata. Ja. E, imamo i to dugme, ovdje zaključamo. Opa, zaključano vrata, ne možem niko ući. Ajde, izlazi. O, dobar dan! Veče, što vječe? Do veče. Oh my god. Ovo izgleda bolesno. Joj, budaletina, gledaj, evo, nemaš vid ništa crno, džaba mene ova lampa i ovo sve. Zatvorit ćemo vrata, a farove ćemo da upalimo čisto onako ujutru, da ako nas neko ne nađe ovdje, da može da vidi auto sa upaljenim farovima. Okej, ti imaš svoju lampu tu. Idemo da vidimo šta se ovdje događa. Hajde da... E, gle ovo. Gle ovo. Patron. Ovo ti je lovački patron, ovo je staro. Šta šrš, nemoj da me trzaš, da te šuknem pesnicom. Da, zato našaj prazni. Usput, zaista neko upali auto i ode. Realno ja ću, evo da ja poključim. E, daj palcu, palcu, realno, ja dajem palcu moju. Daj, meni. Uzmi ti lightsaber. Gledaj ovo, lightsaber, si jako sunce, ne smije niko priđe. Ovo smo uzeli ako bude Star Wars problema, dođe onaj Darth Vader da ga izudaram ovim. Pes, pes, čima juna, niđe veze. Ajmo vam. Iz kog razloga se povraća? Ma i meni se povraća, malo da uđem u šumu. Ajde u šumu. Okej, hajde da vidimo šta se tu događa u ovoj lijepoj šumici. Baš je lijepa, ajmo kući, čao. Hajde da vidimo šta se u ovoj jako zabavnoj šumi odvija večeras. Ima neki party? Jesmo gledali Pink Horror. Šta? Jesmo pogledali Pink Horror. Ma ništa, Pink Horror ne pomaže tu da se ja isprepadam. Sam ne znam kako da uđem ovdje. Šta ulaz? Ja šta ću nek ući, staj malo uđe, malo odvidim šta ima ovdje. Šta je? Kaka kuća? Ja realno neko tam živi, sad ljudi gledaju šta radimo dole. Staj se upadneš ljudima u kući, niđe veze. Uuu, šta se ovdje događa, kako je ovdje. Šta radiš, niđe veze, oh my god, još da umrem ovdje. Bez psovanja! Uuu, a? Ma šta će se plašit? Imam svoju palicu ovdje. Da li ćemo nešto zanimljivo pronaći? Još patrona? Ili neku minu? A? Šta je? Bunker? Bunker je tamo negdje, niđe veze. Da li ima još šta ovdje zanimljivo? U šumu otišlo dok momci i moje godište izlaze u džili i idu tamo. Po kafiću, ova ide po šumi, izgubilo se ovdje, ne znam. Nemo se otići u kodeks oduzeti. Nemoj da reklamiraš klubove ovdje. Idemo ko Indiana Jones koni po džungli. Bitch. Oh my god, šta je ovo vam? Niđe veze. E, okej, malo smo se izgubili ovdje. Joj, mislim da ćemo prvo... Joj. Ovo je bila to... Ovo je tako glupa ideja. Šta je ovo? Kaka! Oh my god. Vrana! Bože me! Realno, šta će moja mama reći kad vidi kuć? Meni će moja mama reći, sad uđiš s tobom. Zašto? Šta to meni fali? Fali koji meni isto nešto. Što nikad ne možete stekli. Šta mi s tobom? Šu! I ovo je bez vrsa. Šta je ovo bilo? Nešto je krclo.
Nije kvrcno, jesi čuo krik? Da. Krik neki. Da. I ko daleko? Get the fuck out of here! Fuck this shuma and shit! Oh my god, ne mogu da vjerujem! Koliko nešto kriknu u daljini. Uuu, what the fuck? Oh my god, ovo je bila tako glupa ideja, fuck! Dobro da sam ostavio upaljeno auto. Idemo u naše auto, lijepi moj grad, vraćamo se nazad. Fuck this palca. Draga nepronera žena. Čutimo. Dobrodošli na Braca Gajić kanal. Ljud, čutimo, znači, ništa. Fuck. Ne rekao čuti, čujem prvo gaženje grade. Sam čujem nešto ono... Čuo si krik, neki krik, ko neki jelen. Neki kulisan. Ko neki jelen je bio. Brate, ja sam... Fuck this motherfucking shit. Slušaj sad motor. Psst. Do, tako. Opa. Oh my god. Zadrifta, niđe veze. Oh. Odlično snimam svoje video, baš mi je drago, baš mi je bilo lijepo. Ne mogu da vam opišem kako mi je bilo lijepo! Ti čuo? Ja nisam čuo, brate. Riknulo, čulo je se na kameru, ja mislim. Čekaj, pustit ću vam sad opet. Šalim se, dobro. E, ovo je bez vrsa. Šta je ovo bilo? Nešto je kvrclo. Konačno smo izašli na put! Kraj našim noćnim morama. Da, malo sam se ono bio oslobodio, kad brate to kriknu, šta ne... Nešto kriknu, brate, mislim da se nije čulo na kameri. Tiho je, bilo je jedno 300-400 metara od nas. Da, brate, bukvalno mogu staviti u naslov ono gone wrong, krenulo po zlu. U fazonu, ono... Teoret jest. Caki, mali caki! Niste vidjeli caki. A našto što je nekaj podsjetlo, bukvalno da... Kao neki... Neka velika životinja, nešto... Neki, ja ne znam je li ima jelenu. Kao neka krava, bik neki, nešto onako veliko, isto četiri noge, četvronoške, onako možda ima četiri noge. Meni prođe kroz ovaj priča, valpiri, zalbi, prođe kroz glav, trči bolan. U fazonu smiješna stvar bila da smo ostali i da smo čekali da dođe ova životinja. Pa da se razbuca tamo, ko budala idan. Ko budala idan, maraka, jel? Kojega, ti ne bi da pomogao nipo, kad da čak i ja, moram ti nosile. Mač, motor, niđe već. Ovo je nešto Bigfoot bio niđe već. Možda je Bigfoot, već stvarno je. Sad će braco lijepo da ode kuć, nemaš, neš više ići u šumu. Ovo je bilo bukvalno najstrašniji video na kanalu, niđe. Čet! Gdje ti ideš? Oh my... Edo će svirnuti. Maš, to kralju! Mahnuo mi je!